地面。I'm gonna make it.
smo mi večera svi ovdje, da mu damo podršku i da mu poželimo da se neće krenuo 50. godine, da ne mogu više vodi naše sportiste, naše kratiste, kuju od ovog i u svijetu. Našem dragom Vinti Jansiću! Obzirom da ovaj meč traje dve runde, ja bih zamolio samo pre nego što počne, evo ovako, za one koji to ne vide, a vole da vide, evo ja isto mislim da, to znači prva runda, imam predvideo, zadnji, dok se oni zagrevaju i mi se zagrevamo, stepenice su uske. Muški, ko žele da ga pretvorimo u stepenice, neko se javi. I, što se mene tiče, možemo da počnemo sa sportskim događajem. Ovo, Džime! Oh, my God.